Dragi prijatelji, obraćam se svima. Evo. Slušajte me. Od danas, od sad, slušajte me, gledajte me na... Pisat ću vam. Uvešću vas u svijet mene samoga. Frizerka me rekla da ličim na Bruce Willis, ali ne, to ne bi... Ovoga, samo jednostavno pratite stranicu, bit će vam zanimljivo. Jasno. Još nešto, da, zaboravio sam nešto reći. Lajkajte moju Facebook stranicu. Nećete požaliti kako one kažu na nizu. Mjau. Pratite moj YouTube kanal! Pratite moj YouTube kanal! Pratite moj YouTube kanal! Pratite moj YouTube kanal! YouTube kanal! Pratite moj YouTube kanal!